Dobro večer, gospodine. Dobro večer, momak. Dobro večer. Rutinska kontrola saobraćajnoj vozač. Ha, u redu. Izvolite vaše karte. Kakve karte? Karte koje ste zamislili, izvucite. Druže, nismo zamislili nikakve karte, karte, ali tebi dobro. Znaš ti ko smo mi? Da, znate li vi ko sam ja? Ne. Ja sam mađioničar Dule. Op, šta je ovo? Druže, šta radiš? Odakle ja izvlačim maramu? Jako se vidi da izvlačiš maramu iz rukava, abnormalno je loš trik, aj prestani. Op, da li su ovo iza mog uvanovčići? Šta radite to? Gospodine, zaustavljeni ste jer se prekoračili brzinu na pustu. Ha? Šta sad radim? Jako se vidi. Presekao sam prst. Odvajaš prst, mislim, to su dve ruke, moraš shvatiti to, ne radiš nikakav trik. Samo da pustim goluba. Šta, jesi retardiran? To je glinani golub. Napustite vozilo. Ha, može, taj trik sam dugo vežbao. Šta radiš to, čoveče? Zvali su me Dule Houdini. Ja sam majstor oslobađanja iz pojaseva i lanaca. Imaš tu pojas da se otvori i onda izađeš kod čoveka. Ja se vjerujem, da li neko ima lisice od vas dvoje? Kako je bre lisice? Izlazi napolje. Molim vas, vi li vaš kolega da bi trik bio bolji? Ajde da mu dam lisice. Kako je bre lisice? Ti si gori od njega. Ajde, vam moram nešto smjerno da mi povredi. Vozilo. Hvala. Pazi da se ne povrediš samo. Ha, nikako. Malo magije da vidimo. Ajde. I? Šta si uradio? Šta je trik Dule? Imitiram. Dobro, imitiraš, izlazi napolje. A konj vidi da sirenu. A sada, jedan trik nestajanja. De budala? De budala? Kako se oslobodio? Nemam. A ima ključ na lisica. A, gepe kotor. Ajde. Ajde. Mađioničar. Gde si, Dule, magio? Koliko ću morati u stanicu, ja imam nastup u Bečaju večeras. Ajde s nama, ajde s nama. Ajde, sad ćemo ti trikove pokazati u stanici. Dođi. Ajde, ajde.